Thank you.
ti ja kažem, ja imam slušajne majstore, da se me poslušao. Deki, mi smo Partizan. Pa ne, ti mi kaži, pa ja sam znao pre 7 dana. Kako ti znao? Pito, evo, čovjek mi smeti. Ko ti rekao? A? Vučić. Nema love, kaži, šta smeš? Ovo što ti govorim? A gledaj. Pa isto je, nema. Thank you.
Sa plavim, ili plave sa zelenim. A ima i malo žuto. Sekundi, dobre, tačno 5 sekundi. Znači, kolano